Četiri puta zaredom bio je prvak Srbije u veslanju kao skifista, a onda je usledio i najveći uspeh 1965. godine. Na Plivskim jezerima u Bosni i Hercegovini postao je prvak Jugoslavije u veslanju, nastupivši za veslački klub Crvena zvezda. Odlazimo mi na start tamo. Normalno, naši klubovi Zvezda, svaki ovaj klub navija za svoje. I tamo oni već se parkirali duž staze i navijaju i viču i mi smo otišli na start. Plivsko jezero je mirna voda, nema znači talasa, nema tekuće vode, tako da je to stvarno, uslovi su bili dobri. Staze su bile obeležene i mi smo krenuli, ja sam negde do 500-600 metara bio negde na četvrtoj poziciji. Sve do pri kraju, može se reći u finišu, sam se primakao ovom vodećem koji je bio taj Lazar iz Zagreba i tu maltene u poslednjim metrima uz neku moju ne znam kakvu snagu dodatnu i navijanje sa strane, ja sam njega pobedio, tako da sam postao državni prvak za 1965. godinu. Bio je pobednik i treće internacionalne regate u Austriji i kandidat za svetsko prvenstvo. Dobitnik je zlatne značke sportskog društva Crvena zvezda. Sada ovi naši sportisti, pogotovo i mladi, žao mi je što mladi pokleknu na prvim tim, kako da kažem, u tom početnom stadijumu, jer osjećaju teško je, ali ko to izdrži i taj prvi, ako ne voli to, ne vredi nekoga terati da nešto radi ako to ne voli. Veslačku karijeru započeo je sa 23, a završio u svojoj 30. godini. A i danas, iako je zakoračio u 9. deceniju života, drži se parole jednom sportista, uvek sportista. Ne predajem se, tako da ovde u selu se improvizovao, nemam uslove, a se improvizovao neke sprave sam da vežbam. Recimo ovo malo za ruke. U porodici niko od mlađih nije krenuo njegovim stopama, iako je to želeo. Dobio sam dva sina, odmah sam razmišljao, sad će to biti dvojac i fino, ja ću da im pomognem i tako, i ja njih prijavim u veslački klub Crvena zvezda, tamo gde sam ja bio i veslao. Međutim, oni su tu išli nekoliko puta i pošto su valjda uvideli da je taj sport težak, pogotovo za taj početnički staž, onda su oni jednog dana meni došli i kazali: tata, ne možemo mi više da veslamo, mi moramo, nemamo vremena za učenje. I ja nisam normalno kao roditelj vršio pritisak i oni su odustali. Žao mi je zbog toga, ali eto, tako je to. Danas živi na relaciji Srbija-Kanada i kada prolazi Savom osjeća nostalgiju. Ovo je bio samo deo priče o jednom velikom šampionu koji je rođen 1936. godine u Blačkom selu Popovi. Ja sam hteo da oni mi ne odgovore. Da li sam ja uvršten u reprezentaciju Jugoslavije ili ne? I oni su meni napisali ovde: Božure, nisi zaboravljen.